Ok, mislim da ste već sad svi svesni šta se dešava u Srbiji, pa hajde da pričamo o tome kako je to nas potrefilo. Inače, ljudi, snimam ceo klip na temu ovaj virusa i kako smo mi sve to doživjeli i kako smo saznali od početka, pa sve dok ne završim taj klip. Neću vam pričam ništa o virusu, vjerojatno i znate dovoljno, ali reći vam samo ukratko to da mi izbegavamo, znači ne izlazimo uopšte iz stana, izbegavamo sve ono ljudske kontakte što je više moguće. Ovaj virus je najopasniji za starije i baš iz tog razloga mi bi trebalo da se osjećamo odgovorno, da ne širimo taj virus, da ne bi došlo do tih penzionera ili ljudi koji imaju slabiji imunni sistem itd. itd. Pošto većina vas koji gledate ovo ste mladi i ste u fazonu, a ne smije biti ništa ako pokupim koronavirus, to je možda istina, to je verovatno istina, ali budite odgovorni prema ostalim ljudima koji mogu da nadrljaju zbog ovog virusa. I zbog toga predlažem svima da izbegavate što više kontakt sa ostalim ljudima, da kažem. Dok ova frka i dok ova zbrka se ne završi, dok se ne suzbije taj virus. Mislim da sam okej sad ispio. Ne, ono klasika, perite ruke i sve to, ali to su već svi već rekli. Tako da sad ćemo samo biti u stanu i vlogujemo u stanu, gledat ćemo što možemo zanimljivo sve da uradimo. Nakupovali smo milion gluposti, bit će nam zabavno, ali ovaj update se mora da podelim s vama. Ovo se zove content. Kako ščupe obrve, ne znam! Znaš kad bi ja oču pobrao onako, kao da imam slik kao ti, izgleda bi kao Batman. Pa ja imam žbunji između. Inače, ova kamera ima nešto nerealno, tipa 1000 frame u sekundi možda snima, tako da ima jako dobar slow motion. Ovaj slow motion mi je dao ideju. Vjerojatno nisam jedina osoba koja je gledala indijske filmove. Indijski filmovi su toliko, nisu svi, ali ti oni iz Bollywooda akcije, oni su toliko na sljedećem nivou da je to nerealno. Ako niste gledali te filmove, dobar početak bi bio film Bahubali. Čak i ako ne volite akcijne filmove, ako ne volite filmove uopšte, bilo koja vrsta filmova, pogledajte ovaj film, svidjet će vam se, toliko je dobar. Uglavnom, iz tih nekih filmova koje sam gledao brdo, ima jedna scena gdje se helikopter slupa sa autom. Naravno, ja nemam budžet tog filma, htio sam da rekreiram tu scenu, tako da neću moći da koristim džipa, nego ću koristiti stojadin. Ne, ne, to sam ja dao i to je moje. Ne zanima. Ja hoću ono drugo. Što ne, što je moje? 100 godina smo htjeli da pravimo skulpture od gline i nikad to nismo radili, sad ćemo to da uradimo. Sad ću da vam pokažem na Instagramu. Okej, ubiju. Jesi ti ikad išta pravila od gline? Možda u osnovnoj školi. A to se ne računa. Ovo je moja prva skulptura. Sad bi nam dobro došli iz Ikea onaj. Čekaj, skloni glavu, fokusira ti glavu. I dalje. Skloni s glavu, vod. E, to je moja prva skulptura. To je ujedno i moja jedina skulptura. Ja ću otpraviti ono što vidim svaki dan, a to je tebe kako igraš igrice. Nisam, ja krišto ne mogu izađem napolje. Ovo je maso. Ovo baš smrdi, vero. Darija logika, još napravi glavu, napravit ću krug s očima, wow. Mislim da će biti jako teško, pokušat ću napravim tebe. Ne? Ne, neću, napravit sam čovjeka. Hoćeš čuješ jedan fun fact? Koji? Znači da se ja kad sam bila u osnovnoj školi,
Ja sam pobjedila na takmičenju pravljenu skulptura, ali od voća i povrća. A? Do tikvice sam napravila pače. I ti meni kažeš da sam ja loser. I dobila sam prvu nagradu. Pošto ja pravim trećim pun materijala, ti imate. Imaš evo još četiri ove. Ako sam dobro napravio ljudsko lice, kamera će prepoznati autofokus. Nisam dobro napravio. Ajde čekaj se sklonim u nimu. Ne. Moje je završeno. Ovo je karikatura, nisi ti. Malo mi nešto potičam, tebe nešto ne zavi. Nemoj se uvrediš. Može? Može. Barsa... What? Šta? I zna ko sam veće šolje da si ono skinu go i pupujem, brate. Da, bar sam nabildo onako ništa. Brate, moguće da ja ovako izgledam? Ne. Ne sviđa ti se ovako kao figura? Šta, sviđa mi se. Dobro je kao kreacija, ali ako sam to ja, ne sviđa mi se. Da nijem noge kao PewDiePie, da si mi samo dobacila noge. Pa da, ti se sviđa. Ne, iskreno iznenadila sam. I gotovo je? Gotovo je. Da to ostavi i ja se napravim nešto stvarno. Jeeej, džubri. A ja pre nešto stvarno dobro, ako malo potrudi se. Okej. Ajde mi hvata autofokus, dobro sam stigao. Garim! Hvata ga autofokus, tako sam uspio nešto. Ja sam završio. Mislim, skulptura definitivno nije gotova, ali ja sam završio, ja više neću raditi. Dame i gospodo, predstavljam vam Trikija posle 10 epizoda Balkanskih misterija! Ovo je Triki, to bi je batina, vidiš. Pojeo je limun pa smo se skupile u usta. Ovo sam 5 puta krpio, ovaj Joe Vine i uvijek izgleda veći limun. A tu je, pojeo je pčele. Pa je ovaj natako. I na kameri baš izgleda loše. Na kameri izgleda uživo malkice bolje ljudi. Ok, dobio je Triki batina, brate, to je to. Ajoj, znači oba su očajno. Znači, užas. Glava, brate. Au, brate. Brate, šta je ovom bilo? Ali ova stomak izgleda najbolje. Priznaje. Ali nema. Autofokus ne... O! I tebi hvata lice autofokus. Wow. Ili imamo predobar autofokus i smo dobri ovdje. Gledali ste film Nemoguća misija. On je čovjek pokušao nemoguće. Danas, inspirisan istim tim ljudima koji su se usudili da probaju nemoguće, inspirisan sam i ja da pokušam nešto nemoguće. A to je da... Odgoce napravim gamera. Da. Gameru, budi se. Skyrim ne možete čekat. Ljudi, ovo je moja omiljena igrica i ako se Goci ne svidi ova igrica, ona se meni neće sviđati. Ovo je kao kad nekome pokažeš svoj omiljeni film i on čekaš više reakcije da će njima to biti dobar film. I ako im nije dobar film, onda je to problem. E pa film traje sat i po vremena, ja sam ovu igricu igrao mesecima. Mesecima, satima, danima, minutima, godinama. Ja gledam Gocinu omljenu seriju Friends, sad smo završili epizodu. Kad ti pokažeš nekom film koji je tvoj omljen, znaš kako onda ti gledaš film s tom osobom. Tako ću i ja da gledam dok ti budeš igrala Skyrim. Nemo, ja igram u karte. Nema tablića. Ti nisi igrao moju omljenu igricu. E, ajde. Ajde, daj da igram. Biti se zašto je teran igra Skyrim, zato što je izašao ovaj neki novi mod gdje može se igrati zajedno. Inače, Skyrim je single player igrica, sad može se igrati zajedno, napravili su neku foricu. S obzirom da će imati puno vremena zajedno, ako ne budemo igrali Skyrim, još ja mogu da igram u VR-u, a ti na kombu. Ček, nisam pravi gamer. To si ti. Kad sam igrao Skyrim 2011. bio sam mršao. Spio ovako.
Znaš kako ti ja zavidim, ti možda igraš tu igricu iz početka, ništa ne znaš o njoj. Znači, ja bi sad ubio nekoga da mogu da igram Skyrim, da mi neko obriše sećanje da mogu da igram iz početka. Neću tebe ubiti, ali da mogu nekoga da ubijem i da ne znam ništa o Skyrimu, uradio bi to. Policija ako gledaš ovo, šalja se za klip. Možemo da se skipuje. Oh my god, Goco! Nisam je facu. Ima šta je skipuješ Skyrim. E sad možda napiši svog karaktera, možda budeš tako hoćeš. What? Ona je zadnji video igrice. Ne praviš Jeffree Star u Skyrimu, brate. Lijep kosu. Šta si to napravila, Goco? Hoću ja takvu boju kose. To kako ja želim da ti izaš. Tako je frizuru želiš da imaš. Tvoj je crveni, brat. Tučeš svog, Goco. Ne vidim, nisam desu. Što tučeš svog? Zminjio, glavo. Meni najsmješnije. Goco hoće da gleda levo, ono opuće glavu. Ovo je sve. Nije. Učinam da ubijem nešto. Nešto diže glavu. Kad gleda gore. Nisam rekao da ovako, ono je za igrice za onim koji nikad ne igraju igrice. Gle, ovo upali, napali me paukovi, brate, šta je? Šibaj ga, je. Nikako si isekla. Uj, to sam ja. Nisam to ja. To si ti, jes. Nisam. Jesi, gle, ubila si tri pauka. To nikad ne bi mogla da uradiš u stvarnom životu. Ti su moje bubice. To uradiš u stvarnom životu. Uj, ja neću ovdje igra, uf. A, dosta je od danas. Tvoja faca, ko sam ti rekao, I'm gonna kill you, bro. Ajde, do prvog sela dođeš, može. Stigla si u prvo selo, Goco. Things look quiet enough here. Come on. Da pičar, viš. Možeš si našla zanimljivu selo i kjeru, već. Yeah, you can't kill me, you can't kill me. Stupid dog. Yeah. Bilo si ga zato što je rekao da je glup kjer. Da. Kako mi se znaju sam ja to uradio? Pa svi ste vidjeli, ubila si ga u centru sela, vrat. Dobra, ja sad pobegnem biću. Goco, poznao psihopata u igrici? Šta ste rekli za ovog kjera? Sviđa ti si igrica, možeš biti gamer. A što onda odustaješ? Pa zašto nam pusti danas? Nisi igrala ni pola sata. Pa znao te. Ja nekad igram ceo dan igrica. Pa ti se lud. Ako budeš igrala još pola sata, obrijet ću se. Ne. Neće da se obrinjam. Oće, ali neće igraš bota. Pola sata. A, još jedan quest, to je to. Možem. Yes! Ujba. Pola kako je. Šta je bilo? Ja ne živim u svijetu gdje se ljudi ubijaju. Što bi morala to da igram? Ti želiš živiš u svijetu gdje se ljudi ubijaju? Da te ubijaju veliki pao. Ali ti ih ubijaš. Ali ja bi šao u Australiju, pa bi živio u Australiji. Nije tako strašno, Goco. A zašto bi neko želao da bude u svijetu gdje ga ubijaju paukovi? To je stres, brate, ovako, brate, lijep živiš u Beogradu, nema paukova. Ni mali, nema tako puno. Well, mission failed. Pa nije failed, sviđa mi se, ali više onako mi sviđa u ovom selu kad nema ništa. Ćemo igrati još? Da. Asa, ovo najgori petak ikada.